18 godina je prošlo od premijerove predstave, tačnije, premijerova predstava je bila u godini dešavanja, to jest od godišnjice NATO agresije na našu zemlju. Vrlo brzo posle potpisivanja primirja izašla je premijerove predstave. Iako akter, zaista živi akter i učesnik tih događaja, sam već tada razmišljao da napravim jednu monodramu kao praktično odgovor na situaciju koja se zadesila. To je na neki način u stvari moj odvrni mehanizam na sve ono, a poznavajući mentalitet našeg naroda, znam da mi volimo nekako da okrenemo čitavu situaciju i da se svemu tome smejemo, iako je stvar nije bilo za smejanje. Sa situacije koja se zadesila bila zaista tragična. I zaista imamo veliku dilemu kako će publika to da primi, kako će da reaguje, jer je to bilo suviše sveže par meseci posle toga. Ispostavio se sam bio u pravu, zaista. Ljudi su jako dobro reagovali na ovu predstavu. Trebalo bi u stvari ovako nešto kao svojevrsni ventil, u stvari da prođu kroz sve to i da na taj način olakšaju čitavu stvar nakon toga. Da me je tada neko pitao pre 18 godina da li ću i koliko da igram ovu predstavu, ne bi ni u snu mogao da pomislim da je 18 godina kasnije, ja sam na jednoj velikoj pozorišnoj turneji širom Srbije, igram ovu predstavu, 18 godina kasnije kao punoletstvo i na samom kraju predstave zaista kažem ono što i mislim, a to je da nisam ja zaslužen za sve ove godine, zaslužena je publika u stvari. Publika je ta koja je održava jednu predstavu i da nema nje ne bi bilo ni nas glumaca, ne bi bilo ni predstava. Tako da ni ova predstava ne bi opstala ovih 18 godina i posebno mi je drago zbog toga i ja igram sa velikim zadovoljstvom. A sada na ovoj turneji igram i sa nekom dozom sete, izvesne, zato što je zaista dirljivo i meni svaki put na kraju dirljivo, zato što ja obožavam svoju publiku, osjećam tu ljubav koju daju prema meni dok gledaju predstavu, daruju mi tu energiju koju ja njima vraćam i prosto veoma sam zadovoljan, a sa posebnim zaista osjećajem dolazim ovde u Pirot, zato što uvek nailazim na toplu dobrodošlicu, na divnu publiku i ja se uvek dobro osjećam kao i večeras.